Ćao svima! Počinjemo sa čistom kožom. Na nju nanosim pantenol kako bi hidrirala kožu. A zatim i primer koji će matirati moje masne delove lica. Trenutno mi je omiljena ova kombinacija pudara jer najviše volim kada kombinujem te dve teksture. Mekov je malo teži, ali vodootporan, lankom je malo vodenkastiji, a prirodniji finiš daje, tako da negde su mi idealna kombinacija. Stavljam ih sunđerom za nanošenje pudara i stavljam ih preko celog lica. Obavezno utapate proizvod i u vrat. Zatim prelazimo na kremaste konture. Ovo što vidite da sipam, to je kokosovo ulje koje redovno koristim u poslednje vreme kako bi se kremasti proizvod mnogo bolje izblendao na licu. Nanosim kontur boju svuda gde želim da skratim svoje lice ili da mu dam dubinu. Sad jako je bitno da naglasim da ove crte koje ja povlačim na svom licu neće stajati svakom obliku lica. Prosto svaki oblik lica se drugačije konturiše i drugačije se ističe. Ovo je samo primer konturisanja, ali nije smernica kako vi to treba na svom licu da radite, jer ne mogu da garantujem da će i za vas funkcionisati, ponovo zato što je svako lice drugačije. Praznim sunđerom utiskujem proizvod kako bi se izblendao i lepše prionuo u kožu. Sledeći na redu je korektor. Nanosim ga na strane nosa kako bih sakrila prirodnu senku nosa i na sam centar lica. Poenta ovog svetlijeg dela je da privučemo svetlo na centar lica. Uvek stavljam svetliju boju i između obrva i po sredini nosa. Malo iznad gornje usne i jako malo na bradu. Ponovo utiskujemo ove boje. Ukoliko se brinete zbog linije koja mi je ostala na vilici, ne brinite, i nju sam kasnije spazila tako da smo je utopili u vrat. Matiram se omiljenim kompaktnim puderom.
I prelazimo na baking tehniku. To je tehnika gde stavljamo puder u prahu u velikim količinama na sve delove koje smo prethodno posvetlili korektorom. Poenta je da se proizvod iskrčka na našem licu pod temperaturom našeg tela par minuta kako bi se boja prosto bolje zadržala i kako bi ti delovi stvarno bili svetli i kako se proizvod ne bi mrdnuo dosta dugo. Znači, tehnika za trajnost i pogotovo za ljude sa masnijom kožom. Za ljude koji imaju suvlju kožu prosto ne bih preporučila jer je to previše praškastih proizvoda za vas. Čekamo 5 minuta i dok čekamo da se puder u prahu iskrčka, bronzerom još više ističem jagodice jer sam rešila da danas imam jako iskonturisano lice. Naravno, ukoliko vi ne volite ovako jake konture, ne morate ponavljati ovaj bronzer i ne morate ga uopšte staviti. Prosto ovo je nešto što sam ja tog dana odlučila da radim i onako poprilično naglasim svoje jagodice. Prelazim i na rumenilo. Ovo mi je trenutno omiljeno rumenilo. I skidamo višak boje praznom četkom. Četkicom od prirodne dlake ponavljam proces kontura nosa jako blagim potezima. I jako bitna stavka konturisanja nosa je svetliji puder na ivicama. Uvek koristim ovaj žuti NYX-ov puder iz palete jer je idealna nijansa za sakrivanje tih neželjenih senki na ivicama nosa. I naravno ne može ništa da prođe bez highlighta. Ja strašno volim da sijam, pogotovo ukoliko radim dramatične konture, tako da highlightujem i vrhove jagodica, i vrh nosa, i sredinu nosa, kao i deo iznad gornje usne. Dodala sam karmin i to bi bio završeni izgled. Ukoliko vam se svidelo, lajkujte i pišite mi šta biste voljeli sledeće da vidite. A do tada uživajte u prethodnim videima i srećno šminkanje!